Mi smo večeras imali kratak sastanak okružnog i opštinskih odbora Srpske radikalne stranke Pirotskog okruga, gde smo se dogovorili o narednim aktivnostima naše stranke, a s obzirom na snažnu medijsku blokadu kojom nas je obasuo Aleksandar Vučić na centralnim medijima u Beogradu, odlučili smo da krenemo širom Srbije, da gostujemo na lokalnim televizijskim stanicama i da tako tu blokadu probijemo. Ja sam danas došao da bi gostovao na Pirotskoj televiziji. Mi u stanci imamo sad veliku akciju reorganizacije, obnove, okupljanja novih članova, vraćanja starih članova koji su se pasivizovali u međuvremenu, razočarali ili čak prešli u druge strane. Naša vrata su svima otvorena, jer se mi spremamo sledeće godine da iznudimo nove parlamentarne izbore i da oborimo ovaj naprednjački režim. Taj naprednjački režim je uspostavljen uz podršku zapadnih sila i uz veliko obmanjivanje naroda. Oni su obećavali da će se živeti bolje, a odmah posle izbora krenuli da smanjuju plate i penzije. Da su pre izbora rekli da će smanjivati plate i penzije, ko bi za njih glasao? Taj je režim do kraja korumpiran, nema ni jednog jedinog ministra koji nije upleten u razne kriminalne afere. Mi smo neke od tih afera počeli da razotkrivamo. Sad smo im obećali na poslednjoj konferenciji za štampu, od 15. januara počet ćemo svake nedelje da raskrinkavamo po jednog ministra iz Vučićeve vlade. A za mnoge od njih već imamo ogromne dosije, imamo dokaze o kriminalnim aktivnostima i komotno bi cela vlada mogla da ode u zatvor. Pokrenuli smo inicijativu za smenu Tomislava Nikolića sa funkcije predsednika Republike, jer je prekršio ustav. Prekršio je ustav pre svega svojim kriminalnim aktom. Sebi je pribavio falsifikovanu fakultetsku diplomu, a da nijedan ispit nije polagao, nijedan jedini. Nikad u zgradi fakulteta nije bio da je stekao diplomu. Zatim formirao je fondaciju svoje supruge u zgradi predsjedništva Srbije, što je apsolutno nedozvoljivo, i pretvorio se u portparola te fondacije. On ništa drugo ne radi osim što po Srbiji propagira fondaciju svoje žene. Ogrezao je u kriminalu i korupciju, što se može videti po načinu njegovog života. A sama fondacija je upletena u razne kriminalne afere. Oko 8 miliona evra je do sad uplaćeno na njen račun, ne računajući ono što je dato u robama, u materijalnim vrednostima. A nema nikakvih podataka ko je uplaćivao novac, niti za koje svrhe je novac korišćen. Kad vi saberete sve kuće koje je ta fondacija izgradila postradalim od poplava i sve druge aktivnosti, vidjet ćete da ukupna vrednost ne dostiže ni 50% od ovih 8 miliona evra. Gde je ostatak novca, to će morati istražnim organima da kažu i Dragica i Tomislav Nikolić. Što se zdravlja tiče, dobro se držim i ne mogu se požaliti. Sinoć sam u Kraljevu rekao da sam u zdravstvenom pogledu u mnogo boljoj situaciji nego Aleksandar Vučić, iako je on nekoliko puta izjavio da brine za moje zdravlje. Što se tiče Narodne skupštine, mi još nismo neke kontakte ni ostvarivali. Moguće je da dođe do povratka nekih od narodnih poslanika u Srpsku radikalnu stranku, ali vidjet ćemo šta donose naredne nedelje i meseci. U svakom slučaju, kod njih je situacija mnogo poljuljana, a nismo mi ni grčevito nastojali da do toga dođe. Znate, mi najviše pažnje pridajemo našoj akciji na terenu i pridobijanju novih članova i povratku članstva na terenu. To su ljudi koji ničim nisu kompromitovani, koji su se zbog nečega razočarali,
Vi se sećate kakvih smo problema imali u pilotu u našoj stranci. Ubeđeni smo da smo te probleme napokon rešili, da se stranka konsolidovala i sad možemo da dokažemo koliko vredi. Spoljna politika je u strašnom čosokaku i Vučić i Nikolić su dozvolili da ih ovi sa zapada tetoše, da ih hvale, da su dobri, da su pametni, da su sposobni, dok ih nisu uvukli u izdaju Kosova. A sad to izdaji nema kraj. Tomislav Nikolić je hteo malo da izda. I malo je izdao da bi došao na vlast. I nije slučajno što mu iz Europske unije čestitana pobjeda na dan izbora u 5 sati popodne. 3 sata pre zatvaranja biračkih mesta. Toga se seća. Sad, oni su hteli da sede na 2 stolice između Rusije i Zapada. Ni to nije moguće. Zaoštreni su odnosi između Rusije i Zapada. A sve su šanse, perspektiva je velika da Rusija izađe kao pobednik iz tog ekonomskog i političkog sukoba. Mi ne očekujemo ratni sukob. Srbija će morati da se opredeli. A mi smatramo da je jedino što je za Srbiju ozbiljna solucija, to je da se opredeli za Evroazijsku uniju. Da uđe u Carinsku uniju sa Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom, Kirgistanom i dalje očekujemo da će se širiti ta unija i da uđemo u ODKB, to je dakle odbor dogovora o kolektivnoj bezbednosti, jer to nam je jedina perspektiva. A mi se nadamo da će i Bugari kao bratski narod da krenu u tom pravcu. Bugari su sad dovedeni u veoma tešku situaciju, pritisnuti sa zapada, oni su obustavili izgradnju Južnog toka. I to ogromnu štetu nanosi njima i nam. Bugarska čuti, Srbija pomalo kuka, ali vidite i Mađari i Austrijanci su se usprotivili žestoko. Mađarski premijer je čak zapretio da bi Mađarska mogla da preispita svoje članstvo u Europskoj uniji ako se takva politika nastavi. Da su tu istajali Bugari, bilo bi sve drugačije njima i nam. Naši ne bi smeli da odustanu od izgradnje Južnog toka, i to bi donelo veliki ekonomski prosperitet celom Balkanu. Mi želimo sami da osvojimo vlast. Pa ako ne osvojimo sami, onda ćemo praviti koalicije. S kim? Sa onim koji je protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. A bude u parlamentu. Jer prave koalicije se sklapaju u parlamentu, a ne van parlamenta. Budžet je opet donesen sa prenaduvanim ciframa. Oni su uštede pravili na penzionerima i zaposlenim javnim službama, nastavnicima, profesorima, lekarima, policajcima i činovnicima lokalne samouprave i tako dalje. Međutim, i dalje se rasipnički odnose u pogledu na te državne agencije, ima ih skoro 200, rasipnički se odnose u pogledu finansiranja raznih nevladinih organizacija, a rasipnički se odnose i ministri i javna preduzeća stavkama za račun reprezentacije. Kad vi vidite koliko se naručuje tona viskija i drugih pića, koliko se naručuje druge luksuzne robe za reprezentaciju javnih preduzeća, sve vam je jasno. Ovaj režim je korumpiran baš onoliko koliko je bio i dosmanlijski. Ništa se bitno tu nije promenilo. Sjahao je Kurta da uzjaše Murta.